Mi smo ispred Regionalne privredne komore Niš predstavili situaciju u regionu na jednom specijalnom događaju koji se ticao predstavljanja izveštaja Evropske unije oko pridruženja Srbije u Evropsku uniju. Gospodin Janmat je bio iz, predstavio je to, on je iz Evropske komisije zadužen za ekonomska pitanja. Imao je uvodno izlaganje gde je predstavio ovaj ceo izveštaj. A onda smo mi predstavili kako izgleda situaciju u regionu koji pokriva Regionalna privredna komora Niš, a to su Toplički, Nišavski, Pirotski okrug. Imali smo šta da kažemo, mislim da je to s pažnjom primljeno zbog toga što je to više sada priprema možda za celu narednu godinu. Tako da smo ukazali na to da Regionalna privredna komora Niš pokriva prostor na kome žive otprilike 650.000 ljudi, tri okruga, 25 opština i više od 5.800 kompanija koje rade tu. Ukazali smo da je na negativne strane, a to je da je prosek plata na severu mnogo veći, blizu 67.000 dinara bruto, u Beogradu 76.000 u bruto, a u Regionalnom privrednom komoru Niš, u prostoru koji mi pokrivamo, samo oko 52.000 bruto. A to ukazuje da je potrebno da se urade neke specijalne mere za razvoj Juga Srbije i tu smo ukazali koje bi to mere mogle da budu. Moram da kažem da su te mnoge od tih mera na neki način bile pominjene u samom izveštaju, tako da smo mogli da čekiramo ona mesta gde smo mi već to spominjali. Naše mere su pet mera za olakšanje investiranja i pet mera za olakšanje poslovanja. Ukazali smo i na to šta je pozitivno kod nas. Ukazali smo na to da je pozitivno da je region izvozno pozitivan. Tako da je otprilike 923 miliona dolara bio izvoz, a uvoz samo 758 miliona dolara, čime je 22% u 2014. godini region bio pozitivno izvozan, a bio je negativan 3% u 2012. godini. To ukazuje da su mnoge kompanije počele da daju rezultate. To su pre svega Michelin u Pirotu, u granicama slobodne zone Pirot, Leoni u Prokuplju i sada u Nišu i Gramer u Aleksincu. Jura korporacija u Nišu, Benetton i te mnoge kompanije koje su na neki način počeli sada daju rezultate i za razliku od cele Srbije, region je pozitivno izvozan, a s druge strane videli smo da su plate i ceo znači standard građana niži u tom delu. Sve su to bili interesantni podaci i mislim da razvila se diskusija oko toga. Računam da će u sledećim pripremama, u sledećih godinu dana, biti naročito obraćena pažnja na to da je potrebno promeniti i popraviti investicionu klimu na jugu Srbije, da treba imati specijalne mere za jug Srbije koje bi država trebala da da kako bi povećala uposlenost i direktne strane investicije. Uglavnom su te mere sve, pet je jednih mera i pet je drugih mera i ja ću vam ih sada detaljno i pročitati. Tako da možemo da budemo veoma precizni što se toga tiče. Inače, mi smo u ranijem periodu te mere i predlagali i nadamo se da su one, to su u pitanju strateške mere, mere koje olakšavaju investiranje, su izgradnja, mi ih svi znamo, to su strateške mere, to nisu neke specijalne mere, ali je potrebno dobro ih sistematizovati i završiti. Izgraditi autoput i železnicu na koridoru 10, to je ono što će biti završeno kao što smo čuli za godinu i po dana. Izgraditi gasovod, to je ono što nemamo. Uvesti nove stimulacije za investicije na jugu Srbije, tu pre svega mislimo na bolji status slobodnih zona i mislimo da je potrebno da se dodatne poreske olakšice uvedu u slobodnim zonama da bi smo mogli da budemo konkurentni u odnosu na okruženje, a okruženje je u Makedoniji, znači kompletne su oslobađanja svih poreza i državnih i opštinskih. Tako da je to nešto što bismo trebali da popravimo za zone na jugu Srbije i poljoprivredna proizvodnja. Mi smo se zalažemo da se u okviru poljoprivredne proizvodnje poveća udeo u budžetu Republike Srbije za olakšanje poljoprivredne proizvodnje. Mere za olakšanje poslovanja isto tako su
svima poznate, ali opet strateške, ukidanje i smanjenje parafiskalnih opterećenja kao najvažnije, a to je naročito u izveštaju Evropske komisije bilo apostrofirano kao nešto što treba raditi i gde je postignut neki napredak, ali nedovoljan. Obezbeđenje povoljnih kredita i subvencija, investitori i poslodavci osloboditi svih plaćanja prema državi kod otvaranja novih radnih mesta i posebnim programima postati samozapošljavanje i peta mera, ukinuti rad na crno. To su otprilike ono što smo mi rekli da je važno kao strateški, a sada delovi toga će verovatno biti razrađivani posebno i predlagani Vladi Republike Srbije. Samo da pitam, ono što je jako važno, istakli ste pozitivnu spoljnotrgovinsku razmenu, ali upravo tu taj rezultat ostvaruju firme koje su dobro pozicionirane, poput Tajersa, Leonija i tako dalje. Šta je sa onim malim preduzećima koje takođe preferiraju izvoz? Upravo su mere koje predlažemo u granicama slobodnih zona da porez na dobit privrednih društava bude nula je ono što je glavna stvar za to. Zato što veliki i veći imaju specijalne mere za olakšanje poslovanja u smislu poreskih olakšica koje im država daje. Ali mali i srednje preduzeće bi mogli da budu u granicama slobodnih zona korisnici ovo. E sad, šta je tu dobro? Dobro je što ta mera ne podrazumeva da neko dobije novac unapred, već ta mera podrazumeva da neko tek koji je izgradio objekat, koji je napravio proizvodnju, uposlio ljude i počeo da pravi dobit, a onda država kaže nemoj sad tu dobit da plaćaš. A ukoliko neko zbog te mere dovede proizvodnju u granice slobodne zone, onda je to nešto što u stvari pokazuje da je to životna stvar za slobodne zone. Ponovit ću, upravo to pokazuje 12 projekata različitih i novih proizvodnji otišli u Makedoniju, a bili su razgovori vodnji da budu i u Srbiji. Upravo ta investicijona klima slobodne zone Makedonije njima je obezbedila priliv direktnih investicija.